I ljudi dobar dan, kako ono, nije jutro, logično, 1 i 38, šta sam rekao? E, nispade mi kamera. Ljudi, kao što vidite, 1 i 39, sam fakat zaboravio da snimim vlog, znači da krenem ujutro. Tak da, nema veze, ljudi, uskoro treba da dođem otac posla, a uskoro mi trebaju rođake da dođu, znači iz Brčkog i sve to, nemam veze što smo zaboravili sa vlogom. Znači, ja, meni je sve spremno, krevet, ovaj, uspremljen i sve ovo ovde u sobi, tak da, to je to. Vidimo se malo kasnije. Ljudi, ovde malo jače sunce, da smo malo na trasu da prošetamo. Kako razrebat ćemo se, brat. Lijepo gledaj, lijepo gledaj. Idemo sada unutra. I ljudi, kao što vidite, pomalo je pao mrak napolju, tako da nećemo ni danas trčati. Od sljedećih vlogova moramo, ali moramo fakat trčati, jer od 8. nećemo, a reću vam i zašto, neću ništa da govorim, to ću reći nekad kasnije. A ljudi, samo da kažem, danas mi je bila Sara Isidora, to jest rođake, i bilo su sve do sada, i onda nisam mogao da snimam, neću pred njima snimati, znači ono vlog, tak da, one su ošle sad, a kao što vidite, pa mrak, ne znam šta da radim, iskreno, ovaj vlog je bio pomalo poglup, ali ipak smo krenuli u 1 sat, i ipak nije nešto današnji ovaj vlog, ali eto, da ga snimim, gdje svaki dan moram bar po jedan klip da izvodim, znači svaki dan jedan klip, a nekad ćemo probati dva. Tako da, ljudi, ne znam šta da radim, kao što vidite, meni se telefon puni, evo, tamo je čokolada, jeo sam je, evo ću pokažem prstom, kao što vidite, tamo je Zentorna na kompjuteru, šalim se, ljudi, kao što vidite, isflekao sam malo krevet, ne mislim možda. Kao što vidite, isflekao sam krevet od čokolade, tako da nema veze, to je fidget spinner i... I flaša od soka, tako da ovaj krevet, šalim se, ljudi, u sutrašnjem vlogu, ovdje će biti nešto malo bolje, tako da mislim sutra do tada veliki pozdrav. Opa, čao, čao, tako da mislim sljedećem do tada veliki pozdrav.